Pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Kao što vidite po samom naslovu, danas smo tu u posjeti balkanskom anime TikToku. Naravno, klasičan uvod, ne brinite se što se tiče mog glasa, uglavnom ispani izuzetno loš kada snimam mojim mikrofonom. Također što se tiče mog trenutnog izgleda u vidu brade, jebi ga, malo sam se zapustio. Ali da pređemo stvar odmah, ne dužim previše, u suštini često mi pišete na Instagramu, na drugom onom Instagram profilu Anime Realizam itd. Šaljete mi ljude. I ja sam izdvojio 5, to jest oni koji ste vi najviše slali. To je Gilgamesh, neki Gagičin, Seli Dude, Balkanski Levi, Žabac i Lily Game. Tako da idemo polako jednog po jednog. Sada, znači za Gagičina, Gagičini ili kako se čita, pičete mi masu, mislim da dobijam dnevno jedno, ne znam, 5, 6, 7 poruka gdje mi šaljete neke njegove cringe TikTokove. Neke sam video, volio bih da nisam, ali možda lik nije takav kao što ga zapravo ljudi predstavljaju. Hajde pogledamo opet. Bogdaši mačkića, evo ja sam u mom art muzeju, evo ga onaj Goku Uzumaki, evo ga Master Roshi, tu je onaj Goku kad je bio mali, i evo je Hinata, Naruto-kun, onda je evo ga Sasuke kad je bio mali, mislim mačkića, mislim Sasuke koji nije na droge kao ono, razumeš, onda ovo zabranjeno pušenje, nemojte nikako kao prljavo kazalište baš, tako da, pozdrav, prijatno mačkiće, da trebaju. Au bret. Možda imaš nešto sačkrivo. Kada pitaš drugaricu za anime... Teodora, ti si pročitala celu Jujutsu Kaisen mangu, šta misliš, da li će druga sezona da bude dobra kao i prva? Pa gdje si ti igra, naravno da jesam, znači prvo ću da ubijemo Ahi... Jebem ti... Kakav bolesnik, usta ga jebem. Ponestalo vam je anime za gledanje, evo par preporuka. Axel Varaldo, jako zabavan anime. Afro Samurai, pun akcije i jako kratak anime, gledajte odmah. Dota, da, postoji Dota anime, prati priču Dragon Knighta, Invokera i ostalih likova. Slice of Life anime Anohana možete pogledati za jedan dan. Nije tako loše. Serio, kako gledati Yu-Gi-Oh? Kako gledati Pokemone? Kako gledati Naruto? Ja samo ne znam, brate. Koja je poenta ovoga? Što ljudi ne znaju redosled naslova? Kako ko ide? Ja ne znam. Naruto vs. Jojo, plašim se da uđem ovdje. Death Note i Demon Slayer vs. Naruto. Try not to react. Anime songs. Ne, anime song, ništa, ovaj dečko, ne znam. Good luck, have fun, dosta je. Seli Dude ili Seli Dude, kako se čita ovo? Anime škola. Od najtraženijih serijala na mom profilu Anime škola. Ajde vidimo ko je direktor. Ajde nekog da bude zabavan i koga će djeca da slušaju, naravno, moraju. Oh shit, ovo će biti teška iluzija. Ko će da bude učitelj? Neko na koga možemo da se oslonimo, da nešto naučimo, naravno. On? Pa ne baš toliko, jedan da nas ne lektor. Ko je asistent našem munjevitovom učitelju? Ajde vidimo. Mikasa samo voli jednog čovjeka. Dajte da vidimo i tu kantinu, brate dragi, nešto će biti, hajde sam nešto da jedemo dobro, Asta, brate, kud taj protagonist, sve jedan taj šono protagonist puno jede, ma da, evo, gladnici, svi smo. Koji će biti siliđaj koji će nas da tuče za sve što mu ne damo? Ajde. Da vidimo tog popularnog dečka koje djevojke lude kad ga vide, ajde. Shikamaru. Taj lik je toliko... Ne znam, ništa protiv ovog lika, mislim, content mi je ovdje na TikToku, možda i ne može bolje content da se iskaže, ja ne znam, čekaj idemo. Top 5 najgorih anime. Kad odgledate puno animea, bruku animea, jedva možete skontati koji su vaših top 5. Ali evo, ajde. Pričao sam par puta i stvarno mislim da ovaj anime je vrlo retardiran. Realno. Brate, ne znam što, ali Trinity Seven je meni katastrofa anime. Možda je do mene. Isekai Cheat Magician, ne da je loš, brate, nego samo je nazad. Ne znaš što bi ko gledao. Ništa posebno ja nisam vidio. Žao mi je za fanove Boku no Pico, brate, ali dođe vam da vas zgadi sladoled, to je jedino što nam je dobro tokom ljeta. Lady Spoo, brate. Dobro, ljudi svašta gledaju, brate, tako da ono... Mislim, naravno, svako ima svojih top 5 najgorih anime, ali ono... Ne znam, stvarno... Pitam se samo kako bi većina ljudi koji se bave kao anime TikTokom bave, ako to tako naziva,
kako bi na nekoj drugoj platformi radio. Mislim, ovo generalno nije loše nešto, mislim, ali većina koji ne vidim poentu, stvarno. Balkanski Livaj. Posljednja epizoda Ota, ne, spoil. Ne, ja se plašim dođe neki copyright, ima neka pesma mi izveđe, brati, iz nekog animea. Biranje vaifua sa Valenom i gospodinom. Oko sam vas balkanski klan, šta ima što se radi, ljudi moji, danas biramo. Next. Žabac. Gac, sad imam što je to s Gacom. Jao, plašim se ako ima neku muziku, brate. My pronouns are he. Ne mogu da uđem tu, a zanima me šta je. Da ima još nešto, Super Saiyan. Ja ima nešto za anime vezano. Zašto sam i poslao ovog lika ljudi bre, šta je ovo, ja ne vidim ovdje ništa anime. Evo ga Naruto. Is you. I love you. Au, brate, nisam vidio ni ovo. Brate, naježio sam se. Ostao je još Lily Games. On ima neke konzole snima, nešto ovo ono. Sega jevo. Većina ljudi koji gleda ovo, brate, nije bilo živa tada. Banana Fish manga preporuke, Banana Fish anime preporuke. Okej, Jujutsu Kaisen preporuke. Ovo su preporuke, mislim ovo je generalno okej, ajde kao pomogneš ljudima, sažvakaš nešto što bi možda želi da gledaju. Trebamo da uđem neki video, brate, plašim se muzike, to je ono što me baš plaši. Ajde Banana Fish. Ako volite Banana Fish, evo 5 mangi koje treba da pročitate. Broj 1, Acid Town. Broj 2, Let Die. Broj 3, Tokyo Crazy Paradise. Broj 4, Kizuna. I broj 5, Sanctuary. Mislim, ovo je generalno okej content, ali kao, ne znam. Opet, da me neko pogrešno ne razume, jer ne znam kako TikTok funkcioniše, da li oni imaju vremena da li mogu napraviti video, gdje tipa ili objašnjavaju zašto je nešto dobro, zašto baš njega preporučuju i tako dalje, jer ovako ti svaki živi anime možda preporučiš nekome. To je jedino malo ono, Heroin April, dobro, shoujo mange, to nećemo. To imamo 5 seinen mange, da vidimo šta je. Kao što sam već napomenula, seinen je žanr čija je ciljana publika odrasli ljudi. Evo 5 mangi koje treba da pročitate. Ova lista svakako ne može ići bez Berserka. Broj 2, Devil's Line. Broj 3, Blood on the Tracks. Broj 4, Kami no Shizuku. I broj 5, Until Death Do Us Part. Kao što sam već napomenula, seinen je žanr čija je ciljana publika odrasli. Ja, zašto svi kada preporučuju krenu vate uvijek s Berserkom, zato što svi znaju da je Berserk ono, vrhunac pre svega dark fantazija, kamo i seinen demografije. I onda posle, brate, recimo daju serijal kao Devil's Line. Ali dobro, svak radi ono što hoće i nećemo suđivati to. Ova kuća možda je i najbolja što tiče svih ovih, mislim kao najpodnošljiviji content. Pišite mi imena dole ostalih anime tiktokera ako ih ima i uradit ćemo neki mini pregled, ako se to uopće tako može nazvati. To je u principu bilo to što tiče ovog videa. Naravno, kao što sam rekao malo pre, ako imate nekoga za koga mislite da je vredan pomena, a da ga nisam predstavio u ovom videu, pišite jer će vjerojatno biti i drugi, treći, 58. deo. Naravno, ako vi to podržavate i makar malo vam je zabavno. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!